svi sedam somova su uhvatila četiri čamca, dva iz Kanjiže, jedan iz Kragujevca i jedan iz Loznice. Prva nagrada je u vrednosti između 350 i 400 evra. To je jedan vrhunski somolovački štap sa mašinicom koju želim da imam nekad, možda će kupiti. Druga nagrada je isto izuzetno vredna, znači štap i mašinica. I treća nagrada je fotoaparat. To je što se tiče, što se tiče pobednika u nasomovijadu. Što se tiče kotlića, oni imaju tri vrste kotlića i svi, znači, pobednici i somovijade i pobednici kotlića imaju medalje i pehare.